Hvala vam puno što ste došli večeras u ovolikom broju, jako me to raduje. Čućete večeras, dobro rečeno, deo programa koji smo Vlada Stojnića izvedli u oktobru na Kolarcu i deo programa koga smo se mnogo uželjeli i vas hvala htjeli ovom prilikom da vam u tog revizija predstavljamo. Evo priča.
Thank you.
Thank you.